Negde oko 9 časova jutro ovde smo na stadionu Omladine, rade dve školice sporta, mali futbol ili futbol, i tamo na košarkaškom atletika tu je i Filip Filipović, prvi saradnik Neše Đorđevića. Pa ajde da krenemo najprije od toga. Šta je sve od aktivnosti tokom ovog leta? Znamo da je tamo škola plivanja, ovde rade neke školice, najprije o tome. Upravo tako, eto, sportski centar se trudi da svake godine unapredi svoj rad, da jedan od tih načina je i besplatna škola, to je neki naš doprinos koji dajemo ovom gradu i ovoj deci koji, eto, u tim letnjim periodu, kada je letnji raspust, da na kvalitetan način provedu to slobodno vreme. I prethodnih godina znate da je radila škola plivanje, evo i ove godine, možda nam vremenski uslovi nisu baš išli na ruku poslednjih dana, ali evo već od juče je veliki broj dece, radili smo i tu školu fudbala prethodnih godina na pitch terenu, hvala Bogu, eto, ove godine je završen omladinski stadion i mislim da je ovaj pravi rezultat, eto, ovo što vidimo na terenima omladinskog stadiona. Škola atletike po prvi put, znate da je atletika u zadnjih par meseci dosta pokazala svoj kvalitet, treba raditi sa tom decom, verovatno će se roditi još neki šampioni. E sad, dajmo najprve oko ovih tehničkih stvari. Krenut ćemo od Keja. Tamo sve ono što je značajno u ovom trenutku, vi radite, vaši ljudi kose tamo. Najprije o tome, pa ću onda stadion da vas pitam i za gradski stadion. Pa znate da je sportski centar, odnosno za one koji ne znaju, da je sportski centar neki servis klubovima i da je zadužen za sve sportske objekte u gradu. Trudimo se da sve objekte održavamo na, eto, jedan dobar nivo, naravno mnogo je posla, malo ljudi, neki poslovi su sezonski, odnosno zahtevaju i određeno vreme moraju da se rade upravo to košenje. Znate da kosimo kej, to svi vide i kako izgleda u poslednjih par godina. Ove godine smo počeli i da kosimo i prema selu Poljska Ržana, za što smo dobili mnogo pohvala, ali eto da kažem da to nije najbitnije, bitno je da uredimo sve one delove grada koji mogu da se koriste za sportske aktivnosti. Vidimo one igraonice na Keju, tamo dodali ste još neke elementi i to u popodnevnim večernjim satima zaista izgleda lepo. Pa kad neko gleda sa strane, on kaže da je jako lepo, moram da kažem da je ta igraonica da se popravlja iz godine u godinu, ja mislim da je pravimo neki peti, šesti put, znate da uvek imamo problema sa vandalizmom. Lomljene su igračke, lomljena su vratila, naravno mi se trudimo da sve to održavamo, pravimo nove. Dodajemo, eto da kažem, neke nove sadržaje, produžavamo trim stazu, stazu za trčanje i rekreaciju. I naravno u budući ćemo se truditi da sve to održavamo. Moram da kažem da smo i šetalište, odnosno izletište Sarlah uredili dosta u poslednjih dva meseca i trudit ćemo se i tamo da poboljšamo sadržaj. Ovih dana vaši ljudi su, vaši momci su i na gradskom stadionu, komunalac održava stadion, ali ja bih rekao da više održava ove terene, tu samo dva radnika i oni za sad uspevaju taj deo. Međutim, ima dosta toga okolo što je, da tako kažem, dosta ruinirano i od kako je stadiona nije sređivano, tako da ste od juče krenuli da i tamo uradite neke radove. Pa eto, pružit ćemo pomoć naravno i ljudima, znate da ova deca igraju kvalitetnu ligu, da će uskoro na našim stadionima biti neke ozbiljnije ekipe i da sve ono što ne valja treba popraviti. Tereni se održavaju, komunalac održava terene, ali eto, počeli smo sa tim nekim spoljnim uređenjem. Pre godinu dve krenuli smo sa stadionom Jedinstva, uredili onu slučionicu, nov krov, eto sada radimo košenje oko, van, da kažem, objekta. One ograde su propale iza golova. Dosta su propale, tek sada kada je okošen, eto taj deo, vidi se da tih ograda, žica ima, treba sve to popraviti, tako da ćemo eto u narednom periodu, to će nam biti zadatak broj jedan, da sredimo i stadion. Ovde smo na stadionu, da, ovde smo na omladinskom stadionu, pa onako u procentima još nekih možda 20% treba se završiti, to je više onaj deo ulazni i tu i tamo još po nešto. U kojoj smo fazi ovde? S obzirom da je zvanično otvoren? Ima određene problematike što se tiče, da kažem, objekat jeste otvoren, ali nije potpuno završen. Još se završavaju, eto, u samom objektu sanitarni čvor, određenih problema ima sa vodom. Ono što se tiče našeg grada i sportskog centra, da ćemo u narednom periodu, ja sam jednom rekao, pripremamo sve ono što je potrebno od opreme, a nije malo.
Za sada smo postavili golove iz balon sale, pošto ona trenutno nema posetioca, ali pripremamo javnu nabavku, odnosno tender za sportsku opremu, a tu je dosta stvari treba opremiti, pre svega svlačionice, čivilucima, klupama, zatim treba zapisničke stolove nabaviti, klupe za rezervne igrače i ono što je najbitnije, golove i koševe za košarkaško. Prilaz takođe treba srediti. Što se tiče prilaza, treba ga srediti, ja ne znam u kojoj je to fazi, znam da je tu se vrše neki pregovori, koliko sam informisan sa Mišelinom oko uređenja, stvarno ne bih da pričamo o tome, ali ne znam baš najbolje, ali ono što se tiče sportskog centra i našeg grada, to ćemo u narednih par meseci završiti. I na kraju ono što je u ovom trenutku najaktuelnije, a to je gradsko kupalište, kako funkcioniše, koliko je tamo ljudi, da li je sada sve u redu, kvalitet vode se proverava? Naravno, kvalitet vode se proverava redovno, bez obzira na vremenske uslove. Eto da kažem da evo, zadnjih par dana tek liče na ono leto od prošle godine. Znate da je prošle godine jun mesec nekako bio najjači. Imamo dobre informacije iz hidroelektrane da će remont krenuti 30. augusta, što nama ide na ruku. Kvalitet vode je samim tim dobar, ali eto, Pirućanci se polako vraćaju i nadam se da će ovo vreme potrajati makar do kraja augusta. Kakva je ekipa? Koliko ljudi obslužuje brojne Pirućance koji tamo dođu? Od lekara, spasilaca? Naravno, sve službe su prisutne, da kažem, eto, od samih kapija, od ulaza naplata. Radi svakog dana od 11 do 18 časova. Higijeničari, noćni čuvari, redari, spasilačka služba, naravno njihov broj se menja zavisnosti od broja kupača. Lekarska služba je prisutna svakog dana, ono što je najbitnije. I tu nemamo problema, ipak više nismo pioniri u tom poslu, da. Već par godina unazad da ozbiljno radimo na gradskom kupalištu. I eto, pozvao bih Pirućance da dođu i iskoriste ove lepe dane. Imaće ti prateće programe, koncerte? Tako je, već se počelo sa organizacijom, naravno u dogovoru sa ljudima koji imaju svoje objekte na gradskom kupalištu. Gledamo da obogatimo eto i taj zabavni život. Biće u narednih par dana još nekoliko koncerata, tako da eto, svi mogu da dođu i posete gradsko kupalište. Filipe, hvala lepo. Hvala i vama.